Evo nas nam ispričao jednu priču koja se desila nedavno. Kaže, sreo Suljo moju, kaže, šta ima kod tebe? Ma evo, kaže, našao sam ovu jednu sinoć, ona dobra koja bio, kad je ovaj, jebo to, kad je koliko puta svršio, kad tri puta, a ona kad, ona nije došla. Šlajpu ga smo noću.